Idem, kume, kući. Dosta je bilo. Idem kući, kume. Dosta je. E pa, idem ja. Otišao je još jedan velikan. Prijatelj dece, prijatelj odraslih. Prijateljsko lice sa TV ekrana. Prijateljsko lice sa scene. Šteta. Prijatelj. Da, bili smo zajedno posljednji put, tako, ovdje u ovom studiju. U ovom studiju zajedno pričali smo o pozorištu Boško Buha, koje je on krenuo da sređuje. I evo, neće doživjeti da vidi kraj tih radova. Nažalost, nekomu slava. Naravno će sada biti puno priče o Mandi, našem dragom Mandi. Jedino što me žao i što to tako uvijek biva, što tek sada to, tako jedna uvijek priča o velikanu krene, a dok je živ, eto tako, nekako ne prepoznajemo da bi možda bilo lepo i na mestu da se to uradi onda kada čovjek svestan svega toga. Pa ko zna sada, ako ulazim u neku filozofsku raspravu, možda i jeste i sada svestan svega toga. Doktorka Dragana Despot, dobar dan, dobrodošli. Ja Darka nisam predstavio, to što je Darko ovdje ovako veoma... Domaćin. Da, bravo, bravo, bravo. Domaćin u ovom delu emisije, u svakom slučaju domaćin četvrtkom, odnosno kad god je ovdje. To je narod prepoznao, stižu mnogobrojna pisma. Evo, danas smo već ovdje razmenili, vidjeli ste sami poštu. Zapisali smo neke... Naravno, pa uvek i to je ono što je i prepoznala TV naša. To jest i Skype Plus kad je bio i ja se stvarno moram zahvaliti još jednom i to ponavljam stalno. Nije ovo problematika koja se tiče samo Beograda. Ovo je problematika, komunalna problematika, vidjeli smo da to i naši gledalci prepoznaju. Naravno, uvek smo tu za njih, znači da li ovako pošalju pismo, da li ako se jave Beokomu, trudimo se da pomognemo, naravno, i naša gledateljka koja je i prošle nedelje poslala pismo. Moramo da je kažemo, znači kaznu koju je dobila mora da plati. Mora da plati kaznu. Nisam zavirio u to, ali... Mora da plati kaznu, ali ono što je važno da zna, nećemo pominjati imena javno, to smo svi dogovorili. Znači, već su preduzete mere da se suzbije divlja prodaja na koju se gledateljka žalila. I nek zna da nikada ono što sugrađanin pošalje neće biti neispunjeno, neće biti nesaslušano. Znači, koliko god nekome to delovalo malo, mi znamo da je to njemu ceo svet. I još jednu samo stvar, moramo da zamolimo Darka iz bloka 70 ili bloka 45 koji ima problem sa prokišnjavanjem, da se javi još jednom, da ostavi telefon. Obećali smo da ćemo doći da snimimo celu tu situaciju, ali nažalost nemamo kontakt telefon. Darko iz bloka 70, javite se, ostavite podatke. Nismo rekli čega ste vi, na čelu kog zavoda, sad ćemo to da ispravimo tu grešku na samom početku, jer smo shvatili da Darka svi znaju i prepoznaju i Beokom i tako dalje, sve ono što radi. Zavod za biocide i medicinsku ekologiju. I sad ću tu da stanem, pa ću da vas pitam šta su to pre svega biocidi. Zavod za biocide i medicinsku ekologiju je zdravstvena ustanova, grad i osnivač, jedinstvena na teritoriji Srbije. A sama reč biocid znači to su supstance kojima se tretiraju živi organizmi, insekti. Odnosno, mi radimo tretman vektora prenosioca zaraznih bolesti. Znači, svi oni insekti koji... Tako je. To što rade, rade ne rade dobro za ljude i za životinje. Odmah da to kažemo. Rani naziv insekticidi. Je li tako? Tako je. Ja da vam kažem iskreno, samo da vidim da nema onih nekih što su iz tih raznih međunarodnih nevladinih organizacija za zaštitu, vjerojatno postoji kod zaštitu komaraca. Ne volim da ih vidim, ni da ih osjetim, ni da čujem za njih. Ali sad moramo da pričamo o tome, jer zarad svih naših gledalaca treba da se upoznaju šta su u stvari i ko su zapravo, kakva su to bića i šta se sve preduzima i kako se sve preduzima da im se stane u kraj. Što bi rekao da naš drugar koji je bio ovdje, u koji. No dobro, ko će sad od vas dvoje da krene? Ili hoćete da ja krenem možda? Ajde kao domaćin. Ajde ja kao domaćin, ali pre svega neko će da krene i pre mene, a to ste vi, izvolite. Izvolite, dobar dan. Dobar dan, moje poštovanje nešto vama, poštovanje Darku, poštovanje gospođi.
drago mi je da vas vidim tako vesele, donekle, mada nije danas vesel dan, da prenesemo iskreno saučešće porodici našeg dragog Mande, a i Bog uzima sve što vredi. Nažalost, izgleda da tako mora da bude. Ova je godina baš, da ne kažem, ali jeste tragična za nas, za našu kulturu, mnogo je otišlo naših velikana, naših glumaca, naših ljudi koji vrede ovoj našoj napaćenoj, ali tako dragoj Srbiji. Dragi Darko, ja vas još jednom molim, obećali ste da ćete doći u Besni Fok. Evo, dođite, dođite, Darko, da vidite samo kako deca naša, koja su 25 km, nemaju nikakvih uslova. Krov prokišnja u školi, WC ne rade, ne kosi se. Naselje je, znate šta će se plašiti, da će doći ono vreme kao što je bilo napisano u Boru i Majdanpeku, kopu, izađe zadnje da ugasi svetlo. Mi nemamo ovde ništa. Ali sve džabe što ja vama to, Darko, pričam, dok vi ne budete došli i dok vi ne vidite svojim okom i naš dragi Neša, e onda će to se biti mnogo jasnije. Niko od vas ne traži da imate vi štapić pa kažete, gotovo je, čiribu, čiriba. Mnogo smo se obraćali. Poče, od opštine Palula, od gradonačelnika Beograda, ne Siniše Malog, da vam kažem, odmah da se ogradi, načelnik ove opštine Palula Nikolić, predsedniku, njemu sam se obraćao, došao, asfaltirao nam je staze, mi da se polomimo na tim stazama, verujte. Dođite, ostavio sam telefon kod Neše. Evo ga tu. Obećali ste, hvala vam puno i samo javite kad ćete doći, bit ćete dočekani, popit ćemo jednu malu lepu kaficu i ispričat ćemo se da vidite da mi nismo. Mi ne pripadamo, Darko, nikome. Nas niko ne uđe. PKB polako ide gde ide. Opština kaže, nismo gradsko zemljište. Komarci ubiše nas. Jel vi verujete da nas komarci ubiše? Pojedoše nas. Jel nema više zaprašivanja avionima. Ovi ljudi kad dođu, kad ne dođu. Ne mogu ja da krivim, Darko. Ne mogu ja sad da kukam na sve. Malo smo im... Da mi još ovo ne kosimo, ovu travu ili travnjak. I ovaj direktor što je gazdinstva Pionir, to je Besno Foku, da ne dade taj traktor, da malo pomoći. A šta ćemo kad ode ovaj PKB u privatizaciju? Šta ćemo sa kanalizacijom? Evo kod mene u dvorištu vidjet ćete 4 septičke jame, jedna do druge. Molim za našim učešćem da napravimo 200 metara kanalizacije, da rešimo taj problem, da ne živimo u smradu, da ne živimo u đubretu. Pa ipak smo mi deo Beograda. Ne možemo mi svi, Darko, da živimo na Terazijama. Vama hvala puno. Gospodje draga, dođite da vidite kako ovde komarci vjedaju. Da mogu drugi gledalci se jave, hvala puno. Ovo je Besni Fok. Obećali smo i stiglo je ovo. Naravno, ovo jeste ono na čemu insistira i Gradska uprava grada Beograda, a to je da se jave građani sa inicijativom i sa vrlo jasnim, znači ne nerealnim, nego realnim stvarima, ono što i jeste strategija, što i jeste rekli i gradonačelnik i gradski menadžer, a to je svi će imati vodu, svi će imati kanalizaciju. Prvo, tamo je velika kanalska mreža, deo kanala je i deo sistema kompletno, znači i Sivnice, Galovice, sve ostalo nalazi se tu. Sama Palilula je dosta razuđena i ima dosta ovih delova koji su, da kažemo, ne pripadaju konkretno pod održavanjem grada Beograda, ali je činjenica da moramo da pomognemo svim našim sugrađanima da se osjećaju bolje u svom kraju. Doktorka, bit ćemo slobodni da i vas pozovemo kada svakako budemo išli zajednički pad, da onda organizujemo makar u kanalskoj mreži, jer kanalska mreža to jeste dobar uvod. Kanalska mreža jeste jedan od najvećih rasadnika komaraca na teritoriji grada Beograda. Kroz razgovor, ja se izvinjavam. Čuli ste ovo što je? Tako je. I tri stvari su vrlo značajne. Gospodin je naglasio nepokošene površine, je li tako? Ne sami kos. Blizinu PKB-a i farmi, septičke jame. To je ono što stvara lokalno žarište za razvoj komaraca. Tu je najveći problem. Znači, mi moramo da prestanemo da sami uzgajamo u svojim dvorištima, u svojim okućnicima, okućnicama da uzgajamo komarce. Moramo da krenemo od toga šta svako od nas mora za sebe da učini. Ono što grad izdvaja, sredstva koje izdvaja za tretman komaraca, to je, kad bi se ta sredstva upotrebila na pravi način da se ljudima skrene pažnja, da je važno da se odradi
kanalizacija, da se održavaju svi ti kanali, da se septičke jame, da se to u potpunosti reguliše, da se te prelivne cevi septičkih jama ne izvode odmah pored dvorišta i u kanal. Pa tu negde ispod. Tako je. I tu je najveći problem. Mi smo prošle godine, i najveći nam je problem leva obala Dunava, to moram da vam kažem. Znači, to je negde površina 36.000 hektara. 36.000 hektara? Tako je, palilula. Mi tamo imamo 25.000 individualnih domaćinstava. Znači, svako domaćinstvo u svom dvorištu ima makar jednu kantu ili saksiju u kojoj se sakuplja voda i u kojoj se legu komarci. Ta jedna kanta je dovoljna čitao naselje da upropasti. Jedna? Tako je. Zavod radi, znači tretiranje komaraca imamo pravo da radimo na otvorenim površinama, na gradskim površinama. Nemamo pravo da to radimo u individualnim domaćinstvima. Međutim, mi smo prošle godine uradili jedan pilot projekat. Zato što je stalno problem leva obala. I mi, ako radimo tretman larvi komaraca na nekom mesečnom nivou, sva ostala žarišta van opštine Palilula radimo dva puta mesečno. Palilula radimo pet puta mesečno. Pet puta? Tako je. Znači, mi se, što se tiče Palilule, stvarno radimo i najviše pažnje posvećujemo tamo. Prošle godine smo odrađivali i sveli brojnost larvi komaraca u kanalima na minimum. To kad kaže minimum, to znači da u tom jednom zahvatu komaraca, kako mi radimo monitoring, smo našli pet larvi. Što za nas, kao stručnu kuću, to je stvar za radost. Međutim, bilo je puno komaraca odraslih formi. Sad pričam konkretno o naselju Zbeg. Mi smo otišli sa stručnim ekipama tamo, biolozima, veterinarima i lekarima, i probali smo da pronađemo gde su ti komarci kojih nema na javnim površinama, na kanalima koji se tretiraju. Mi smo ih pronašli u septičkim jamama, staklenicima, plastenicima, olucima, kanalima. Znači, sve to što se nalazi mimo ulice kroz koje moji ljudi s uređajima prođu. E, mi moramo da rešavamo problem, tu moramo rešavamo mikrožarišta. E, dobro, sada ćemo da vidimo, neko čeka već poduže, ko je to, zapamtite gde smo stavili. Pretpostavljam će sad biti savjeti kako da se individualno rešavaju problemi unutar svojih poseda. Tako, i tu smo jedan korak već preduzeli. E, dobro, ali odmah posle vas, a sada vi, izvolite. Hvala. Dobar dan. Dobar dan, naravno. Ja vas molim, pozdravljam sve i molim za jedan uslugu za sve građane. Na okretnici gdje tramvaj 14-15 gore u Staničkoj okreće, na prvom stepeništu nedostaje hvatač za silaženje dole. Ja sam bila očevidac dva puta ljude koji su padali. Jedan se gospodin toliko razbio da je morala dolaziti hitna pomoć. Nekad je tu bio držač, sada ga više nema. Da li postoji mogućnost da se taj držač postavi? Pošto je to dosta strmo i veliko stepeništa, ljudi silaze dole na autobusa, tramvaja. Je to to, gospođo? Jeste. Naravno. Hvala vam puno što ste se javili, gospodine Glavaš. Naravno, ovo jeste veliki problem, taj rukohvat je više puta, da kažemo, uklanjan od strane obesnih. Jeste. Nažalost, dešava se da ono što u toku dana izgradimo, u toku noći neki, ne mogu da kažem, fini ljudi, znači, ali se kupljači sirovina i slično, i seku, unište, i to donosi stalnu, znači, štetu ovom gradu, našim sugrađanima. Naravno da ćemo da pomognemo našoj sugrađanki, jer zbog toga i stoje rukohvat, i zbog toga i uvek apelujemo, naravno, znači, odlične saradnje sa policijom, sa komunalnom policijom, sa inspekcijskim službama, ali i činjenica da imamo vrlo limitirane resurse i da ne možemo da budemo na svim delovima grada. Jednovremeno, tu i jesu građani naš, evo kao što je to sugrađanka javi, tu i jesu naši sugrađani onaj ključni resurs, to jest izvor informacija za sve nas, pre svega, znači za Beokom, a onda i ostatak komunalnog sistema grada Beograda, jer mi i svi radimo odmah po dojavi, naravno i sami tražimo na terenu, zbog toga i ubrzavamo komunikaciju sa našim sugrađanima. Već smo pomenuli našu mobilnu aplikaciju pre nekoliko emisija, znači evo već preko aplikacije za manje od mjesec dana imamo 500 rešenih problema, 2000 korisnika, znači idemo dalje i stvarno apelujem na građane. Verujte, znači ni jedna
ni jedna dojava koja stiže od sugrađana ne završi u kanti, sve se odmah procesuira, sve odmah ide na teren. Da li možemo sve da rešimo? Ne možemo sve da rešimo. To je činjenica, niko nikada nije rešio sve probleme, ali se stvarno trudimo da učinimo maksimum sa resursima koje imamo. Tamo gde je to moguće. A trudimo se da izađemo maksimalno našim sugrađanima u susret, znači kroz niz akcija koje pokrećemo, znači evo udarne rupe. Pa zahvaljujući našim sugrađanima, prošle godine je urađeno 15.000 udarnih rupa. Nikada nije urađeno toliko udarnih rupa u toku jedne godine. U sve ostale radove koje radimo. Ove godine već smo na 6.000 udarnih rupa i radimo i dalje. Znači, rade se interne saobraćajnice, svi delovi grada se tretiraju jednako. Naravno, rupe se otvaraju, ali tu su ekipe Beograd puta da ih zatvaraju. Radimo intenzivno uklanjanje divljih deponija, radimo čišćenje priobalja, baš zbog toga, o čemu smo sad pričali sa doktorkom, je od prošle godine i situacija u gradu daleko bolja. Opet podsjećam, znači, zavod nam je bio tu i kao prvi resurs kada smo imali poplave i one sve stvari. To je bila posebna. Jeste, ali glavni, to ponavljamo i to ćemo uvek ponavljati, najviše žrtava uvek ima u fazi posle poplave, posle elementarne nepogode, posle katastrofe. Mi toga nismo imali. Samo opet zahvaljujući dobrom odgovoru sistema. Dobro, ajde sada da, ajde ako se uključite, vi molim vas budite kratki, imam spremljen jedan uvod iz filma, polučasovnog filma, nećemo gledati naravno svih pola sata, nemamo mi vremena, tu ste vi zbog toga, tako da nam to sve lijepo živo kažete. Ali sada vi, izvolite. Halo. Ja sam htjela za gospodina Glavaša jedno pitanje. Sekretarica gradonačelnika me je uputila da postavim pitanje preko sekretarice gospodina Glavaša koji će da prenese gradonačelniku. Šta je sa geranto domaćicama? Zašto ih nema, čeka se skoro godinu dana? Mm-hmm. Ja samo molim i gledateljku da ostavi telefon kako bismo mogli da kontaktiramo jer moramo da damo povratnu informaciju. Drugim rečima ostavite broj telefona pre nego što prekinete vezu, tako je. Evo i na ovaj način još jednom pozivamo naše sugrađane da se jave, jer gradska uprava već godinu i po dana prima sugrađane, svi članovi već primaju sugrađane, naš gradonačelnik prima sugrađane jedan puta nedeljno. Evo, samo unazad mjesec dana je primljeno preko 40 sugrađana koji su izneli direktno probleme gradonačelniku. Znači, evo, pozivamo ponovo sve, javite se na telefon 0811 0011 i zakažite vaš razgovor ili sa članom gradskog veća grada Beograda ili sa gradonačelnikom. Služba Beokom je tu da vam pomogne. Ajmo broj 1 brzo da iskoristimo ovu priliku da se upoznamo na pravi način sa zavodom za biocide i medicinsku ekologiju, pa ćemo to na tenani, ali ovo je vrlo lep jedan deo, a vidjet ćete kako zuje taj prokleti komarac. Zavod za biocide i medicinsku ekologiju. Zavod je osnovan 1891. godine na 9. redovnom sastanku Srpskog lekarskog društva za potrebe DD usluga i fumigacije. Zavod za biocide i medicinsku ekologiju je zdravstvena ustanova u mreži zdravstvenih ustanova koja posluje u državnoj svojini, a osnivač je grad Beograd. Zavod obavlja zdravstvenu delatnost na više nivoa zdravstvene zaštite iz oblasti preventivne zdravstvene zaštite stanovništva od zaraznih bolesti, sprovodi mere dezinfekcije, dezinsekcije i deratizacije u sprečavanju i suzbijanju zaraznih bolesti u zdravstvenim i drugim ustanovama u skladu sa zakonom, utvrđuje i prati sprovođenje jedinstvene doktrine u primjeni biocida u sprečavanju i suzbijanju zaraznih bolesti i sprovodi programe medicinske ekologije kroz procenu rizika u primjeni biocida. Zavod je jedinstvena zdravstvena ustanova u Republici Srbiji, specijalizowana za kontrolu brojnosti i suzbijanje vektora prenosioca zaraznih bolesti, dezinfekciju i sterilizaciju, kao i praćenje efikasnosti i ekotoksikoloških parametara biocida u cilju očuvanja i unapređenja životne sredine. Zavod za biocide i medicinsku ekologiju akreditovana zdravstvena ustanova,
Svoju akreditaciju zavod je stekao 2013. godine od strane Agencije za akreditaciju zdravstvenih ustanova na period od 7 godina. Posjeduje integrisan sistem menadžmenta kvaliteta, sistem menadžmenta zaštite životne sredine, sistem upravljanja, zaštitom zdravlja i bezbednošću na radu. E, fino. Sada ćemo da nastavimo. Ovo je bilo jedno upoznavanje sa zavodom. Lična karta zavoda. Lična karta, lepo da smo to ovako pogledali. Tako je. I videli smo ono što ste već nagovestili sa zemlje, ne iz vazduha, i to ćete nam sve potanko objasniti i nama ovde, ali boga mi najviše vama tamo, nego da ste. Gde smo stali? Stali smo kod naselja Zbeg i tako problem je sa mikrožarištima u individualnim domaćinstvima. Tako je. S obzirom da smo mi prošle godine našli izvor kompletnog problema, mi smo napravili jedan projekat koji je grad podržao ove godine, da mi, pored toga što radimo na otvorenim površinama suzbijanje larvi komaraca, da mi na levoj obali, odnosno levoj obali Dunava, opština Palilula, izvršimo edukaciju i raspodelu larvicida koji će građani sami da sipaju svoje septičke jame, u ta mikrožarišta, u stanjake, u sve tu, tamo gde je zapravo izvorište komaraca. Mi smo to uradili, mesec dana smo radili na Paloli i moram da vam kažem, 70% građana je uzelo larvicid. 30% nije želelo da uzme taj larvicid. A što? Prosto, oni smatraju da im ne treba. Oni smatraju da ne treba, ali imaju problem kad imaju komarce. A to jedno žarište, znači ako imamo površinu, imaju jednu baru, površina je jedan hektar. Koliko se ne odradi suzbijanje larvi komaraca, mi imamo odrasle forme komaraca na 64 hektara. Troškovi suzbijanja larvi u odnosu na troškovi suzbijanja odrasle forme komaraca su 9 puta veći. Prema tome, i Svetska zdravstvena organizacija svuda u svetu, u Evropi, akcenat se daje na suzbijanje larvi komaraca. To je ono nešto što je najbezbednije. Tu imamo racionalno korišćenje svih preparata, svih biocida. Znači, da postignemo što veći efekat sa što manje hemije u životnoj sredini, da što manje zagađujemo životnu sredinu, da izlažemo ljude, decu, životinje hemijom. Znači, mi moramo da odradimo ono što je najvažnije, da ne uzgajamo komarce, ako ih već uzgajamo. Postoji način da ih suzbijemo. Suzbit ćemo ih tako što ćemo svu tu vodu isprosipati, čistati kanale, oluke, ali ako su se već javili, i tu su, mi imamo i online prijavu da građani mogu da nam se jave, da ostave svoju adresu i mi odmah izlazimo, jer nama je to jako značajno. Mi stvarno imamo jako dobru saradnju sa građanima. Na ekranu ćete vidjeti i ovaj broj mobilnog telefona, fiksnog telefona i mail adresu gdje mogu da se ostave adrese gdje ćemo mi otići, ja pošaljem stručnjake, koji utvrde da li je problem upravo taj, zapravo i koji je problem, i onda mi odradimo kompletno tretiranje i rešimo čitav jedan kraj. Kako se vi uklapate u preporuke i savete koje stižu iz Europske unije, koji kažu da više ti komarci, kada postanu komarci, više ne smiju se diraju, već samo dok su male larvice. Je to u formi zakona, preporuke, savjeta? Ne. Akcenat se stavlja na suzbijanje larvi komaraca. To, recite mi to. Tako je. Znači, akcenat se stavlja na suzbijanje larvi komaraca. Sve manje se upotrebljavaju tretmani iz vazduha. Znači, avionski tretman, sve manje, a tretmani sa zemlje samo gde je žarišni problem. Znači, mi sada ne radimo čitav grad. Vidjeli ste da i na sajtu zavoda možete da vidite mapu tačno gde se tog dana radi suzbijanje. Ajde ovo dole sprava, već je pobudila dovoljno pažnje, ako ne vaš, ono moj zasigurno. Šta je to, je li to o čemu vi pričate? Ovako, na ekranu vidite, to je uređaj kojim se vrši termalno zamagljivanje. Termalno zamagljivanje. To je uređaj koji pravi maglu ili dim koji je jako od sitnih kapljica, znači u LV formulaciji u pitanju, i u tom dimu se nalaze sitne kapljice preparata. S obzirom da su kapi vrlo male, taj preparat se u vazduhu zadrži od 2 čak do 4 sata. Toliko? Tako je, zato što su jako sitne kapi. Pa lebde. Sposobnost dima je
da se tretman komaraca može vršiti u nekim delovima gdje su šume, močvare, gdje nije pristupačno da mi možemo sa velikim vozilom da priđemo i da radimo sa onim našim uređajima za hladno zamagljivanje. Ovi uređaji koji rade termalno zamagljivanje istovremeno pokriju veliku površinu, zavlače se ispod listova, trava itd. Oni se svuda zavuku tu gdje se i komarci kriju. Tako da je suzbijanje komaraca na termalni način zamenilo ono što smo mi radili iz aviona. Sad radimo ciljano, žarišno, tačno tu gdje treba i suzbijamo problem tu gdje je počeo da se javlja. Ne dozvoljamo da se širi dalje. Zato je nama jako važna saradnja sa građanima. Mi smo krenuli, uradili smo film, uradili smo flajere, uradili smo postere da edukujemo naše građane. Kako da zaštite sebe, kako da zaštite svoje kućne ljubimce koji su isto problem, kako da zaštite svoju decu, kako da zaštite komšiju. Shvatate? Znači, mi u cijeloj toj priči imamo individualne mere zaštite, imamo kolektivne mere zaštite, imamo opšte mere zaštite i, ne daj Bože, epidemiološke mere zaštite. Ja sad moram što vas pitam, možda će zvučati šaljivo ovo pitanje, donekle možda čak i jeste. Kako ti komarci, ali ima neki centar za obuku, kako da napadaju? Ozbiljno vas pitam, pazite, on mene juče, ja sam morao da tražim interventnu pomoć rođene ćerke, jer on negde ubode tako, tu negde između ovoga i ovoga da ja ne mogu da doprem, uz nesvestan sram. To je šaljivi deo pitanja. Ozbiljni deo pitanja, zaglavio sam na urgentnoj službi, ja mislim u KBC Bežanijska kolca, jer sam doživio jedan tako žestok ubod noću, pa sam onda naravno trljao, češao to petom o to mesto, to negde dole na stopalu, do te mere da sam ujutro dobio takvu žestoku infekciju da sam primao nekih desetak dana... Longacev. Ne znam šta sam primao, ljudi moji, ali da li može da bude ozbiljno i te kako može da bude ovo čak i da ne kaže fatalno. I to smo čuli. Jeste, napravili ste sekundarnu infekciju tako što ste ovaj puno češće. Šta god da sam napravio, loše sam napravio. Ja sad moram da vam kažem nešto što nije popularno, pa svi se smeju kada mi kažem, ali bodu samo ženke komaraca. A da shvatimo to kao neku osvetu. Da bi gravidna ženka položila jaje u vodu, iz njih nastale larve, a iz toga odrasle komaraca. A šta je sa komarcima muškog pola? Oni su jako fini, hrane se nektarom i ne predstavljaju nam problem. Oni su kao pčelice više. Potpuno. I veći su, daleko su veći od ženke. Glavni, da bi ženka položila jaja, potrebno je jedan krvni obrok. Prema tome, nismo samo mi ljudi, ciljna grupa, sve toplokrvne životinje su im, ali mi nekako najviše ih privučemo. Privučemo ih dimom, privučemo ih alkoholom, privučemo ih znojem, jer je i glavni atraktant ugljen dioksid to što mi izlučujemo. Zato je to neki prirodni proces, šalim se ja naravno da imaju centar za obuku, ali da nešto lukavo rade, rade. To je u njihovim genima. Samo da se vratimo na jednu stvar, doktorka, to jeste pomenula, pošto se i nama javljaju sugrađeni sve češće, zašto nema prskanja iz vazduha? Kada se prska iz vazduha i tretira se, na primjer, velika zelena površina ili šuma, tretira se tada samo vrh krošnje i ništa se drugo nije istretiralo. Zbog toga se i prešlo na ovaj način tretiranja komaraca sa zemlje. Znači, gde dim praktično prvo pokrije kompletno zemljište, a onda se polako diže kroz krošnju tako da se tada tretira celo. I ovo je dalo daleko veće efekte. Pritom, na ovaj način se i štede resursi. Tako je. Pre svega, novčani resursi se štede zato što je ova metoda daleko efikasnija, a daleko jeftinija nego ono prskanje iz aviona. I ono što je najvažnije, za prskanje iz aviona moramo da imamo idealne atmosferske uslove da se uopšte podignu letilice, a onda da to sve ima efekta. Dok prskanje... A će ipak biti prskanje? Mi se nikad ne odričemo. Dok se ne vide gore avioni na nebu, ima nešto. To je psihološki efekt, evo ja ću odmah da vam kažem. A postoje dva, tri aviončića čisto za... Dva, tri aviončića koji koštaju 2-3 milijončića. Znači, ono što je važno, znači, mi ne kažemo da neće letiti avioni ni ove godine. Mi svake godine raspišemo javnu nabavku za usluge suzbijenja aviotretmana. Tamo gde mi ne budemo mogli da priđemo sa svojim uređajima, a predstavlja problem za građane, dijagnostikujemo zaražene komarce, mi ćemo na tim oblastima, iznad tih oblasti će leteti avioni. Drugo, mi moramo da kažemo, nije dozvoljeno u zakonu iznad urbanog područja, iznad grada da lete. To su samo
periferije grada gde je avionima dozvoljeno preletanje. Ima puno pčela u ovom kraju. Pčele čuvamo. Kako? Još što je najvažnije. Znači, mi kad radimo nekontrolisano suzbijanje i previše hemije ubacimo, nama ne stradaju samo komarci, nama stradaju i štetni insekti koji vrše oprašivanje. Stradaju nam insekti koji su predatori komaraca. I šta mi onda dobijemo? Mi onda dobijemo, kaže, komarci kao rode. Pa da, jer nema prirodnog neprijatelja. Znači, uništavajući komarce, vi ste u potpunosti uništili njegovog prirodnog neprijatelja. Promenili ste odnose u ekosistemu. Komarci ne mogu da se isključi iz ekosistema, oni će uvek postojati i uvek postoje komarci. Ali moramo da gledam, tu ravnoteža mora da postoji. Recite mi, doktorko, odakle nama ti uvozni komarci? Koje prenose te neke uvozne bolesti? E ovako. Koje su veoma ozbiljne bolesti? Zavod za biocide od 2012. godine radi potpuno jedan nov koncept i monitoringa i ima savremene metode što se tiče brojnosti komaraca, imamo PCR uređaje real time za detekciju izazivača bolesti. Tako da mi od 2012. godine u potpunosti pratimo ne samo komarce koji se nađu na teritoriji Beograda, nego za teritoriju cele Srbije. Mi smo od 2013. 14. 15. godine, znači za 3 godine, na teritoriji Srbije postavili 4.500 klopki. U tim našim klopkama, to su specijalizovane sentinel klopke gde je atraktant ugljen dioksid, zapravo to je suvi led, a to je zamrznuti ugljen dioksid, koji polako, kad ga stavimo u prirodu, polako se oslobađa ugljen dioksid, privlači komarce. Od tih 4.500 klopki koje smo mi postavili za ove 3 godine, mi nismo izlovili te invazivne forme komaraca ili, kako ste vi rekli, uvozne komarce. Drugo, Svetska zdravstvena organizacija je objavila mapu i saopštenje da Srbija ne spada u visoko rizične zemlje za Zika virus. Zato što kod nas nije pronađen i nema ga na našoj teritoriji komarac koji prenosi Zika virus. Mi u svakom slučaju radimo nešto što, gledajući ovako, niko nas ne finansira. Mi imamo naše istraživačke projekte. Mi smo ove godine, kad je krenula sezona, sa svojim stručnim timom u potpunosti pokrili granicu Srbije. I gledamo, da li nam nešto tih komaraca invazivnih, pošto postoji u regionu, nije prešlo u tom pograničnom području. Da li se tu nalaze? Sve te klopke koje su postavljene, tih invazivnih formi komaraca nije bilo. Mi ćemo na svakih mesec i po dana ići raditi tu kontrolu i s obzirom na te podatke koje mi imamo iz ranih godina i sada, znači ja sada kažem, do sada tih invazivnih komaraca u našim klopkama nije bilo. Ono što smo mi nađemo na terenu, to je velika brojnost, to je određena vrsta komaraca koja treba da se tretira. Mi onda lokalne samouprave obaveštavamo da preuzmu, intenziviraju mere suzbijanja komaraca na tim područjima. I mi smo imali i sastanke koje organizuje Batut uz pokroviteljstvo Ministarstva zdravlja i pričali smo o tim invazivnim komarcima. Radeći u Obrenovcu, koji je stvarno bio veliki ispit za sve nas, za naš kompletan odbranben sistem gde spada i komunalni sistem i naš zdravstveni sistem, mi možemo da kažemo da smo mi položili ispit. A šta je ispit? Zapravo, da nemamo ljudske žrtve. Sve ćemo ostalo nadoknaditi. To je ono što je najvažnije. Neko želi da nas sada javi i ja predlažem da čujemo ko. Izvolite. Ako ste na vezi, onda odmah. Ako niste, onda ne možete. Tako, dobro, u redu. Ali sad ja moram i ovako nešto pitati. Pazite, ja sam laik. Možda će nam se neko pitanje učiniti smiješno. Ali, kad bi se dogodio pronalazak koji bi za neko određeno vreme uništio sve komarce na ovoj planeti, da li bi došlo do poremećaja tog nekog ekološkog balansa, odnosno čemu služe komarci? Imaju li oni neku dobru osobinu? Apsolutno, pa mužjak se hrani nektarom, znači... Mislim na ženke.
Pa ženke moraju postoje da bi se rađali mužjaci koji bi... Pa čekajte, da niste diplomatski, sam to meni krenuli. Šalim se, da li bi neko patio? Nijedna karika u ekosistemu ne može da nestane. Onda vam se za određenu period... Pa ne postoji to. Imamo mnogo bogatije zemlje koje nisu rešile problem komaraca. Imamo Brazil, tako, Brazil ima novac da napravi olimpijadu, ja znam šta je hteo gospodine Šarić. Ne, bio bi ugrožen ekosistem. Na taj način dolazi do ugrožavanja ekosistema. A kako, kako? Jer mnoge vrste ptica i mnoge vrste insekata imaju komarce kao primarnu hranu. Imate neke ribe koje se hrane larvama. Ukoliko ukinete primarnu hranu, samim tim ta jedinka ne može da se prilagodi dovoljno brzo na neku drugu hranu. Znači ovako, mene ujede komarac, lepo se nagoji, onda njega ulovi ribica koja kaže oho ho, ali ovo je ukusan komarac. Ne ulovi njega, nego njegovu larvu. Njegovu larvu, baš ništa. A ako vi ovako ništa ne znate ko ja, ali dobro, zato ste vi došli da nas... Naravno, ono što je naš zajednički zadatak i to je ono na čemu pre svega Zavod zajedno sa drugim komunalnim preduzećima grada Beograda radi, to je da sprečimo ta žarišta nekontrolisana. Jer uvek postoje ta kontrolisana prirodna žarišta gde sama priroda reguliše sebe, ali ova nekontrolisana žarišta moramo sredimo. To hoću da kažem. Žalio ne bih, a vjerojatno imam puno isto mišljenika i predlažem da ostavimo mi našu jednu savez, ne kažem partiju. Šalim se, naravno. Ajmo vi sad. Dobar dan. Ne znam da se javljate ili se ne javljate, ne radi mi ona lampica, ali ako ste tu, tu ste. Ako niste tu, ajmo sad da pričamo malo o krpeljima, pa ćemo poslije malo da iskoristimo priliku obavezu da pričamo o prevenciji. Tu imamo i već nastavak one priče, video priče. Ali ajmo prvo da pričamo o tim nekim drugim opasnim insektima koji također mogu da izazovu razne bolesti, pa boga mi... Neprijetna stanja. I imamo još neke važne stvari koje se tiču komunalnog sistema koje bi trebalo mi malo da informiramo. Ja se izvinjam, ali ovo je meni došlo ovdje prvi put. Šalim se, zajedno smo se dogovarali da dođe gospođa Despot. Ako smo sad završili jedan segment što se tiče komaraca, hoćemo da ponudimo nagradu, tri... Ajde ovako, to vi, i Darko. Dakle, ovo dole što ste vidjeli, ovu spravu, nećemo to da vam poklonimo, mada sam ja onako malo ošackovao, to za dnevnu sobu mi treba. Ali šalim se, naravno, nemojte, ja sam nešto ovako malo raspoložen kad su komarci pitanje da ovako reagujem. Ajde ovako, šta je nagrada? Tri najbrža gledalaca koje se jave na telefon dobit će kompletnu dezinsekciju, suzbijanje komaraca u svojim dvorištima. Bitno je da imate kuću, onda ne možete u stanu. Sa teritorije Beograda, samo to da budemo. Ajde ovako, ako neko živi u kući, zajedničkoj kući, znači što ne recimo na Novom Beogradu, da li to onda možemo da istretiramo taj deo oko toga, tog zdanja? Može, to sam, mislite na međublokovske površine. Tako je. Uradit ćemo i to. Jer možemo tako, zato što bi onda na neki način napravili diskriminaciju, znači samo bili privilegovani. Nek se jave tri gledalca kojima želite. Ajde, učinite nešto za vašu zgradu, učinite nešto za vas, pa ćete samim tim učiniti za vaše komšije. Tri takva tretmana, gratis. A kada se budete javili, onda ćemo da vidimo i ko će to da dobije ili telefonom ostavite podatak. Da vidimo sada priču i da čujemo priču sada i malo o tim krpeljima. Leto je došlo, deca vole da se valjaju i divlje životinje i pitome životinje i mi. Ne znam u kojoj kategoriji. A i treba da budemo u prirodi, u kontaktu sa životinjama. Ajde nam recite šta da i kako od toga da se zaštitimo, odnosno šta valja činiti ako do toga dođe, do tog kontakta. Tu negdje krpelji su nam isto zdravstveni problem kao i komarci. S tim što krpelji prenose lajmsku bolest i po statistikama Instituta za javno zdravlje Batutu posljednjih nekoliko godina od tih vektorskih zaraznih bolesti, odnosno lajmska bolest prednjači. Odnosno, krpelji prenose Borrelia burgdorferi, to je bakterija koja izaziva lajmsku bolest kod ljudi i najvažnija stvar je od svega toga zaštititi se od uboda. Samo trenutak, nego da bi smo dali prostor i drugim da se jave, odmah ćemo da čujemo ko se javlja. Izvolite, prekinuo sam doktorku, ali ajde samo vi kratko, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ja bih da pozdravljam vaše goste i postavio bih dva pitanja. Ajde. U Mirjevu stanujem pored Mirjevskog groblja. Kako može da se tretiraju komarci na groblju, jer vozila ne mogu da uđu? I drugo, tu se pored groblja nalazi jedna velika zelena površina, otprilike oko 15 ari, gde niko ne može da utvrdi
kome to pripada. Tu se nalazi ambrozija, visine već je dostigla 3 metra. Svim komunalnim inspekcijama sam se obraćao, niko neće da dođe da to uništi. Da vam kažem, tu se nalazi dječje igralište i ne, u toj ugao Raše Plavovića i Vjekoslava Afrića ulice. Vi se niste javili da dobijete i ovu nagradu? Možete i da nam pošaljete, ovaj, i još bih vam postavio pitanje, recite molim vas, kako može u slivnicima da se tretiraju ti komarci, odnosno ovo što gradska vodo i kanalizacija, neki nam su čistili tu ulicu, to izlaze milioni komaraca iz tih slivnica. Ajde ovako samo, koja je vaša ulica? Vjekoslava Afrića. Ako, je li živite u kući? Ne, to je stambena zgrada. Stambena zgrada. Da li imamo broj te zgrade? Imamo broj 3. Broj 3. E pa dobro, mi pre svega ćemo uraditi ovaj tretman oko ove zgrade, tako? To je jedna od tih nagrada, a sve ostalo sad ćemo čuti od gospodina Glavaša. Hvala vama na javljenju. Samo, gospodine, što? Do, kažete? Sinoć su ljudi bili, prskali su sa... kolima su prskali, ja sam ih zamolio, ušli su na to dječje igralište da bi poprskali koliko toliko te komarce, ali kaže, najveći je koliko je ta ambrozija problem, problem je i sa groblje, jer tu je... Čuli smo se, nemojte ponavljati. Hvala vam puno, hvala puno, sve znamo. Naravno, opet vraćamo se na to da i jesu najbolji izveštači sa terena naši sugrađani koji ne vide neposredno šta se desilo i kako se desilo. Zbog toga što je sugrađanin i rekao, znači vodovod i kanalizacija redovno čiste slivničke rešetke kada vide da se pojavila stajaća voda i isisavaju kompletno, znači i tu vodu koja je ostala i mulj, blato i sve ostalo što može da sadrži larve i to se na bezbedan i efikasan način odvozi i, da kažemo, uništava, to jest tretira organizovano po preporukama zavoda i batuta. Ona druga stvar što je rečeno, to i jeste. Groblja na neki način jesu, ne možemo da kažemo, ali potencijalna žarišna mesta. Baš zbog svega što se donosi na groblje, uključujući i hranu koju ostavimo i sve... Naravno, želimo na adekvatan način da se oprostimo od naših najmilijih. I želimo da ih se setimo često. Ali, znači, tada ostane i voda i hrana i sve ostalo. Sve što može da privuče, insekte, glodare i sl. Tako da, ja koliko znam, zavod odlično sarađuje sa... Mi redovno radimo groblja kad radimo neki deo grada. Obavezno se radi i to groblje. Tu jesu problem zapravo vode koje zaostanu u vazama. Znači, mi savjetujemo građane da to cveće ostavljaju u vlažnom pesku. Koliko, ne u vodi. Tako je, koliko traje cveće, ono će imati dovoljno vode, posle toga se izbaci sasušeno cveće, ostane pesak i ne pravimo plodno tlo za razvoj larvi komaraca. Jer mi redovno tretiramo sva groblja u redovnom su programu što se tiče groblja. Evo, gledalac je rekao da ovdje problem malo da uđe vozilo, tako da sad kad budemo već učinili našim sugrađanima, možemo da učinimo da se obiđe groblje. Groblje se uvek rade, to sigurno. Drugo, pomenuo je tu zelenu površinu koja se nalazi, da. Sam je rekao da su moji ljudi sinoć to uradili i svaki put se izađe građanima susret koji ih zaustavi, zamoli, to sigurno. Drugo, mi ovdje moramo da rešimo problem košenja. Znači, to mora da se ta ambrozija koja se poseče. Tako, poseče i ta visoka trava, da bismo onda mi mogli sa automobilima da uđemo i da odradimo to. Imamo i još jednog gledalca koji pretpostavljam, ajde da čujem šta, da ne pretpostavljam, da čujemo konkretno direktno od vas. Izvolite. Halo? Izvolite. Slušamo vas. Ljiljana Milenković ovdje iz Leštana, Prvomajska broj 10. Ja bih da se požalim za ove komarce o kojima sada pričate. Jesu bili radnici iz Zavoda za biocid prošle godine na moj poziv, nisu mogli da ustanove gde je to žarište, a mi ovde, to su privatne kuće, ne možemo da živimo od komaraca. Kada se ide kružnim putem, velika jedna cev ili kolektor, ne znam kako se zove, gde je malo vode otiče. Možda je tu žarište ako može da mu se priđe od rastinja koje je, sad je čovek rekao ambrozija metar i po, ja mislim da je ovde isto toliko. Hvala vama puno. Pretpostavljam da ste i vi zainteresovani da dobijete ovako vanredno tretman.
E, hvala, Prvomajska 10. Leštane. Leštane, hvala vama, gospođo. Čuli smo i ovaj primjer, ako tako mogu da kažem. Šta vi kažete? Pa evo, to je to. Znači, negdje je žarište. Spominje se kolektor, što svakako može da bude taj problem. Ko zna, možda se krije negdje. S ove strane imamo levu obalu i prosto Palilula, leva obala, posle onda dođe i desna obala, Mirjevo, Višnjica i tako dalje. Znači, to je sve problem tumora, problem da se rešava, da sredimo komunalnu infrastrukturu. Zbog toga i jeste strategija grada da se maksimalno radi na unapređenju komunalne infrastrukture i to jeste, ja ponavljam, jer to je bilo u ekspozeu gradonačelnika i gradskog menadžera, da će se time organizovano baviti. Znači, Direkcija za građevinsko zemljište i izgradnju Beograda dobila je određene aktivnosti da isprojektuje. Vodovod i kanalizacija su dobili također jedan ogroman deo mreže da isprojektuju i da ga realizuju. I to se već vide efekti, jer činjenica je da svaka otvorena voda, svaka stajaća voda, svaka cev koja je, a opet moramo da gledamo i onaj drugi deo problema, a to je nije se u svim delovima grada planski gradilo. I nisu sve opštine planski izvođene i nažalost, znači, ok, tu smo i uvek ćemo biti tu za naše sugrađane, ali moramo svi zajednički da radimo i da planiramo naselje, a posle toga i da realizujemo sve. Šta je, ko ste na ostaje kad je Beokom u pitanju? Kad je Beokom u pitanju, ja bi se prvo malo osvrnuo na ovu istorijsku posetu koja se dešava od sutra u gradu Beogradu, a to je dolazak predsednika Narodne republike Kine sa njegovim najvišim ministrima, generalima, gde će se najveći deo razgovora voditi sa našim predsednikom i sa našim premijerom. Pritom, ovo je neuobičajeno dugačka poseta, što daje stvarno veliki značaj, pre svega našem gradu, a onda i ostalim mestima koje će posetiti predsednik Narodne republike Kine zajedno sa predsednikom gospodinom Nikolićem i sa predsednikom vlade gospodinom Vučićem, gde će se pre svega uz sve te razgovore dogovoriti i niz aktivnosti, a već se pokazalo da je Kina uz još nekoliko zemalja veliki prijatelj naše zemlje. Pre svega, podsjetio bih i na posetu koja je bila pre dve godine kada se otvarao Pupinov most ili most prijateljstva. Da li je moguće dve godine? Dve godine. Dve godine i pokazalo se koliko je to značajno. Naravno, ja moram da apelujem dodatno na naše sugrađane, jer će biti poseban režim na teritoriji grada Beograda i očekuju se određeni zastoji, pre svega znači na Novom Beogradu, Zemunu i mostovi ka centru grada. Tako da moramo imati razumevanja i molim još jednom, apelujem na sve naše sugrađane da se ponašaju u skladu sa onim što predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova, znači postave signalizaciju i sve ostale stvari. Jer činjenica je da poseta najvišeg zvaničnika, jedne od, možemo slobodno reći, u stvari najmnoguljudnije zemlje sveta, a druge ekonomije sveta, trenutno, koje je i dalje u razvoju. Znači, sam predsjednički protokol zahteva niz mera na saobraćajnicama, tako da bit će i zastoja u linijama javnog gradskog prevoza, naravno bit će adekvatno preusmeren saobraćaj, ali očekuje se da dođe i do pojave manje gužvi. Tako da, ipak, molim za razumevanje. Ajmo da kažemo to ovako, upravo to. Molim za razumevanje. Stiže nam prijatelj, veliki prijatelj, koji može mnogo da utiče da što pre ova zemlja stane na svoje sobstvene noge. Evo su dole angažovani i kada su koridori u pitanju, preuzeli su brigu od Železari, ako to tako mogu da kažem. Naravno. I tako dalje, tako dalje. Pa vas molim, evo, 17. 18. i 19. je najviši gost. Kako? 17. 18. i 19. je najviši gost u našoj zemlji. Najveći deo posete se dešava u Beogradu. Znači, gde će dva dana, da kažemo, boraviti i gde će obilaziti i znamenitosti, ali gde će se i obavljati najvažniji sastanci. Tako da, evo, još jednom, znači, skrećem pažnju i informišem naše građane da će biti određenih izmena. Znači, već sutra od 13 časova, pa da kažemo do nedelje, do 16 časova, kada ćemo, da kažemo, ispratiti najviše zvanice. Dakle, budemo strpljivi, imamo razumevanja, stižu nam veliki prijatelji iz Kine. A sada neko želi da se javi, izvolite. Dobar dan, dobro jutro. Dobar dan. Poštovanje, sam iz Beograda poziv. Zainteresan za ovaj preparat i kako god, za ovaj tretman, što se kaže. Tretman za komarca. Da. A gospodine Glavoš bi... Čekajte, gde ste vi? Na Novom Beogradu. A gde je na Novom Beogradu? Dajte nam lokaciju. 61. blok Čovini. Ajte, malo preciznije, ljubim vas, nema mnogo vremena. 61. blok.
I pa ne možemo, znate koliko je, dajte nam ulicu, broj. Juri Gagarina, 202. Ubre čoveče, ko, jedva iskamčiho. A znači, tu treba da se doko te zgrade napravi taj tretman, jel tako, jesmo dobro shvatili? Mislim, tu duje i noć i dan i tako dalje, tako biže. Nego šta, nego što je posao? Pa mislim, ima ono što kaže, Radovan ko rode. Pa razumijem ja vas, zato hoću da što predate te podatke pa da budemo operativni. Vidite kako su ovde svi sami operativci. Pa vidim, čak si ostali smo bez kose, bez operativaca. Šta radio? Ostali smo bez kose. Ostavili je kući. Dobro, je to to ili imate još nešto? Pa ništa, evo da podarim, gospodin Glavaš, što se tiče posjede Kineze, mi imamo ovde Kineze, Bog se ne zna koliko nam je milo i drago da je. I sad ne znam ko vodi računa o higijeni što se tiče boku 70 kineskom centru. Kineski centar, e pa to je sad posebna priča. Ali, ajde, nema mnogo vremena, hvala vam što ste zvali, pozdravite Novi Beograd, Novo Beograđanke posebno, mislim. Naravno, evo, odmah i da odgovorimo gospodinu. Znači, za sam tržni centar odgovara tržni centar. Činjenica je da bilo određenih problema sa odlaganjem hrane i sličnim stvarima i već je počela da deluje i inspekcija gradske opštine Novi Beograd, a i sama komunalna policija, pošto je komunalna policija sada ima ispostavu baš u bloku 45 preko puta kineskog tržnog centra i sada se svakodnevno vrše kontrole prodaje, preprodaje i na kraju krajeva znači i odlaganje otpada i mnogo se odgovornije pristupa celoj toj problematici na koju je baš naš sugrađanin i skrenuo pažnju. Dobro, ja bih sad zamolio dr. Draganu Despot da nas posavetuje kako da mi sami učinimo sve što je moguće da preveniramo tu pošast koja se zove komarice. Ali ajte, ovako imamo još samo minut, ako možete to nekako da spakujete u minut, pa da najvažnije, nismo stigli da gledamo da je nastavak filma, sledeći put ćemo da gledamo. Mnoge stvari nismo stigli da ispričamo. Sve za sledeći put. Ok. Ono što je meni sada stvarno važno i apelujem na građane da nam se javljaju, mi smo tu da rešimo... Ajmo broj telefona još jednom da vidimo, ja znam da... Mi smo tu da zajednički rešimo problem. Evo gledajte. Mi smo zdravstvena ustanova, zdravlje ljudi nam je na prvom mestu, javite se, mi ćemo vam pomoći, a ujedno vi nama pomažete da nađemo to žarište koje pravi problem u čitavom naselju. Sve što treba i edukacija ako treba po mesnim zajednicama i to smo raspoloženi da radimo, imamo riflete, imamo sve, tako da nam se javljaju ljudi i pokušavat ćemo da rešavamo sve što je, kad je sezona komaraca, mi intenzivno radimo i vi nas vidite 6 mjeseci na ulicama, ali mi komarce o njima brinemo 12 mjeseci. I samo još da kažem, jedino što znam ovdje, znam šta je ovo i znam šta je ovo. Ups. Ali ne znam šta je ovo. Kako su ovo sve hemikalije, sredstva? S obzirom da se mi bavimo dezinfekcijom, dezisekcijom i deratizacijom, to su sredstva koje služe za dezinfekciju pranje ruku, dezinfekciju površina, stolova. Imate ovdje jednu kremu koja je zapravo za suvo pranje ruku, ovo je upravo što je Darko. Ovo tu? Tako je, to je gel za suvo pranje ruku, fino namažete ruke. Šta je ovo? To što ste pokazali sa žuta etiketa sa crvenim slovima. To je ovo? Ne, ovo sljedeće. Dajte Darko. To. Ovo što Darko pokazuje, to je repelent za zaštitu od uboda komaraca. Je tako? Tako je. Znači, ono što mi moramo da uradimo, to je da ne boravimo vreme njihove najveće aktivnosti na mestima gdje oni treba normalno da žive. Tako, moraju negdje da žive. Drugo, da im u svojim dvorištima, kućama, terasama ne pravimo stanište, jer njima nije mesto tu. Da se mnogo ne šetamo u vreme kad su oni najaktivniji. Ako već moramo, kupimo repelent, isprskamo se, dug rukav. Repelent. Tako je. To je sredstvo koje tera komarce. Hvala vam puno na ovim savjetima. Nastavljamo priču. Mnogo tome nismo pristigli ni da zucnemo, ni da zagrebemo neke teme. Ima mnogo lepih stvari koje sam ja spremila da čujemo vrlo ovako nove koje se rade samo u zavodu, ali to ćemo nekom drugom priliku. Već, možemo mi nastavak već dok je aktualno i teče? Možemo. Jel se dogovorio šta? Koliko da sad zavolim da upišete u vaš brokovnik? Može, upamćeno. Sljedeće nedelje, sljedeće četvrtak, nastavak priče. Hvala vam puno. Hvala vam. Gospodine Glavaš, ovo nema hvala, doviđenja, ovo je naša stara saradnja.
Tako je. Nek se građani jave, tu smo. Ukoliko slučajno ne dobiju zavod, pošto Beokom sarađuje divno sa zavodom, direktno, možete da ostavite poruku i Beokomu, sve ćemo preneti zavodu. Tako da, tu smo zbog vas. Možda će biti još jedno vanredno izdanje do četvrtka ove priče kad je Beokom servis u pitanju, ali o tom potom. Možda ne u ovoj emisiji, možda u jednoj drugoj, ali isto tako o tom potom. U svakom slučaju, hvala što ste bili. Ovo je bilo prvo poluvreme, ide drugo poluvreme, a onda ćete naravno biti u društvu, odmah ću vam reći, sa doktorkom, kardiolog, doktorka Dragoslava Šaponja, kardiolog, ona je načelnica odeljenja srčane mane instituta u Kamenici. Pričat ćemo, boga mi, i o ishrani, ali boga mi ćemo pričati i sve ono što može tu da se dogodi, što nije dobro, ali također sam spremio jedan prilog, znači sada gospodin Glavaš, o čemu pričam, u pitanju je Kačarevo i tu je jedan sajam Slanine Jade u pitanju. E, i onda ću ja, evo, spremio sam, evo, lepo piše, spremio sam taj prilog, na neki način smo tu zajednički autori, ali sa pitanjem koliko je slaninica zdrava, ups, a koliko nije.